vicini. Le case per veri come sta dietro. Lei ha su che mi stai, Luca Maupari, ma se me io stico no. Ma dragi, le patice da! Danas je u još jednom epizodu Vino poklanja, Vino giveaway. Danas sam se javljam u ovom azurnom izdanju. Još uvijek mi se suši kosa. Neću znači da dužim, znači pobednica 21. giveawaya ćemo da uskočimo kompjuter za sekund. Hoću samo da vam pokažem. Ta-da! Znači šta vam poklanjam za sljedeći Vina giveaway. Ja znači se izvinjavam što juče nije postao video, ali moj dragi muž je imao rođendan, tako da znam da ćete me razumeti. Ali evo, bože moj, znači zato sad jutro je i žurim da ovo uploadujem, da sve izeditujem i da okačim ovaj video, da se zna ko je pobednica i šta se poklanja u sljedećem giveawayu. Ta-da! Znači ovo vam, dragi moje devojke, poklanjam u sljedećem giveawayu. Znači u pitanju su ovu malu kesicu, to sam ja osmislila, znači nisam dobila tako u paketu sa četkama. Evo ga, to su ove četkice, mislim da ste vidjeli u mom nekom unboxingu ili šta već ove četkice, predivne četkice za blendanje, za concealer, za šta god hoćeš, za kriz, znači možeš da koristiš za čega god. Nadam se da će vam se dopasti, nadam se da ćete uživati i ljubim vas puno, devojke, vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Idemo sad u kompjuter da biramo pobednicu. Pozdrav moje drage lepotice, dobro došlo u još jedno vino izlačenje pobednika, vino giveaway, vino poklanja. Ovo je, znači, izlačimo pobednicu giveawaya 21, znači poklon su bili oni NYX proizvodi. Vidim da vas je samo 529, ne znam zašto, da vam se nisu dopali proizvodi ili šta, ali dobro, idemo odmah mi da krenemo start, evo ga. Drage moje, želim znači svima da se zahvalim na učestvovanju i stvarno želim da vam kažem, ja bih najviše vala da mogu svakoj od vas da pohvalim nešto, verujte mi, znači ono da imam tu sposobnost i tu moć, ali eto, jednostavno zahvalna sam što učestvujete i verujte mi, znači totalno se radujem sa svima vama. Da mi sad ne bi dužili, ajde mi lijepo odmah ovo, 3, 4, znači devojka koja osvaja NYX, ona dva lip glosa, onu kabuke četkicu i šta je ono još bilo, ona senka, ili valjda nisam pogrešila, uglavnom NYX proizvode, jeste, 3, 4 i sad, čekaj, Višnja Sar. Ma je li moguće, ponavlja se NYX giveaway, je, radujem se, poljubac za dragu i nasmenu vinu. Draga Višnja, javi mi se na private message na YouTube-u, hvala svima na učestvovanju, devojke, evo zvoni mi telefon, ljubim vas puno, znači i sljedeći giveaway koji se dešava u sljedeći ponedjeljak je također internacional, znači učestvuju sve zemlje ex-EU, ljubim vas svima i vidimo se uskoro, ćao!